spremni, imali smo i ove štabove za vanredne situacije, opštinski okružni štab, mi smo tamo izvestili da jesmo spremni, imamo 7 ovih naših vozila, što je dovoljno za neke, pa kažem, manje ili normalne količine snega, 20-30 cm, kad kažem za tu količinu dovoljno, dovoljno da ne zovemo u pomoć podizvođače za neku veću količinu snega. Tu imamo i ove podizvođače, pre svega šumsko gazdinstvo koje održava gore, gornji deo visoke, tako. I još neko od naših privatnih preduzeća, ali kažem, to je kada budu veće količine snega, a sve sa namerom da bismo što pre uklonili sneg, da ulice budu prohodne, da probamo, da pokušamo da u roku 24 sata sve raščistimo. Za sad je, eto, ovo nešto malo kao čisto ono vežba pred početak te zimske sezone. Najava je da će zima biti nešto blaže u odnosu na prošlu i preprošlu godinu, sa nešto više padavina, pa nas interesuju pre svega te padavine, ali kažem, spremni smo, imamo negde oko 80 tona soli, imamo dovoljno kalcijum hlorida, rizle, to su nam radnici i čekamo da ta prava zima dođe.